Dakle, mi imamo veliku seobu, rekla bih, veću u miru nego što je bila u ratu od kad Ana Brnabić vodi tu vladu. Kažete, imamo najskuplju hranu u Evropi, imamo najskuplje gorivo u regionu. Imamo radnike koji su po zvaničnoj statistici Eurostata zaista tretirani kao robovi. Naši radnici zvanično rade najviše sati u nedelji, a primaju najmanju platu. Sve što rade, od kanalizacije do infrastrukture, do svega ostalog rada i zaduženja. Ovo je jedina vlada na svetu koja nacionalnim i državnim uspehom prikazuje zaduživanje. Jer ovo jeste vlada zaduživanja i sve to će nešto kasnije otplaćivati naša deca i naši unuci. Ja sam je suočila sa čistom statistikom, sa činjenicama, a onda se dogodilo šta? Da je Ana Brnabić uzvratila ličnim uvredama, pošto ne može da debatuje sa činjenicama, i to je taj beg sa političkog bojišta. Potpuno je cela rasprava u smislu odgovaranja Ane Brnabić narodnim poslanicima opozicije pretvorena u jezik asfalta, jezik ulice, vređanja, vađanja tvitova potpuno iz konteksta, da od toliko kontaminirane atmosfere, toliko neprijatne atmosfere, toliko agresivnog jezika, govora mržnje, svega onog što ne treba da postoji zapravo u političkoj debati, vi na kraju kada to pogledate kažete, ma stvarno ne mogu ovo više da slušam i promenite kanal. Jer znate, to mi je nekako u skladu sa onim ciljem, moram da kažem, te gebelsovske propagande koja u osnovi nije služila tome da ljudi poveruju u svaku laž, nego da prestanu da veruju u bilo šta. A kada prestanete da verujete u bilo šta, onda se stvara, i to jeste bio cilj, jedno anksiozno društvo. Jedno društvo potpuno atrofirano na bilo šta, bez reakcije, koje počinje da u toj razočaranosti i nemoći ćuti, pa se onda polako pridružuje, pa na kraju se i definitivno pridružuje onome protiv koga ne može da se bori.